Dobroveče, dragi gledalci, dobroveče, draga publiko. Dobroveče, želim svima vama koji ste, pa vidite ljudi, ako ste makar upola jedva čekali da krenemo sa večerašnjom emisijom, od onoga koliko sam ja jedva čekala da se vidim sa vama, onda sam ja prezadovoljna. Posebno, pa stvarno, iskreno, stvarno sam jedva čekala. I jako mi je drago da baš onako u ovom sastavu zadrugara, odnosno ili nekadašnjih zadrugara ili budućih zadrugara, nikad se ne znam, ćemo provesti i ovu noć. Sigurno će biti vrlo interesantno i intrigantno i pozivam vas naravno da se svi javljate na dobro poznat broj telefona 0677 300 300, a večerašnji gosti Sandra Rešić, Anđelo Ranković, Jovana Tović, Matora i Marko Đedović. Dobro večer i dobro mi došli. Dobro večer, bolje kad došli. E, ljudi, kako ste? Mislim, ja znam da se zadruga u stvari nije završila. Barem sudeći po onom, ja pratim najviše portal Pinkrasa. I tu, onako, tačno, dobijam informacije o svemu što se dešava. Slušaj, po nešto mi i ja velika, pravi ću se blesava. Da li je moguće da... Čekajte, vas dvoje ste raskinuli. Ja znam da će sada... Mogu ja da pitam, pa što ima novo kod vas i tako dalje, ali ću pitati ono što zapravo, onako, s neba po rebra sve zanima. Dobroveče, Anđelo. Dobroveče, Sandra. Dobroveče, Marko. Dobroveče. Dobroveče, Adoška. Ljudi, šta se desilo? Pa ništa. Raskinuli smo, kao i svi drugi ljudi. Da. Ali nekako mnogo brzo. Mislim, mnogi su... Anđelo je govorio, idemo zajedno u Kolumbiju, neću nigde bez nje. Kako ste poboravili da ste otišli na to letovanje s neku zajedno? Anđelo, šta se dogodilo? Pa mislim da ovako najbolje, najiskrenije i fair i pošteno i to. Čekaj, nemoj meni te do opšta mesta. Pa jest. Zašto je najbolje? Šta se to, šta se desilo? Zato što druga stvar kad smo napolju, oboje smo razmišljali o tome šta će sve dešavati napolju, kako će biti napolju. I prosto u periodu ovom od kad smo bili, od kad smo izašli i sve to prosto nije bilo to u smislu da... Ja sam i želao da razgovaram s njom i da smatrao sam da ne bi bilo fair i korektno da se bilo šta produžava i da se dogode neke stvari možda ružnije ili ovakve kroz neki naredni period. Prosto ja sad u ovim trenucima, bila mi je jako naporna ova sezona i nisam sada uopšte, nisam uopšte spreman da vučem sve to i ne mogu da dam njoj ono što je potrebno, tako da mislim da je ovako najbolje. Ja sam baš pročitala Sandrinu izjavu koju je ona rekla da nema snage da ona vuče sve to kao žena. Zar nisi tako nešto si izjavila? Da, negde kada je sve to završilo, kad je on ovo isto što je sada ispričao i meni, onda sam ja rekla da ja prosto ne vidim više svrhu. Negde te poslednje dve nedelje dok smo bili u zadruzi, ja sam imala dosta razumevanja i dva meseca pre toga sam imala dosta razumevanja za njegovo psihičko stanje unutra i negde sam se trudila maksimalno da čak i kad ona ne može da, s obzirom na moje osjećanje prema njemu, vučem ja za nas dvoje, ne mislim da je on nesposoban, nego prosto da vučem ja za nas dvoje čak i kada on ne može. Negde sam to probala i kada smo izašli napolje, međutim nisam dobijala nikakvu povratnu reakciju i s obzirom da je sve ovo što je on rekao, kako je rekao, sam odjedan put meni rekao, slušao sam da tako i tako je situacija. Ja nisam dobro, ne osjećam se lepo. Nisam dobro, ne osjećam se lepo, ne pružim ti ono što mislim da ti zaslužuješ. I tako, to se tako završilo. Tako da ja sam prosto negde na kraju svih krajeva rekla ako ti nećeš, ja ne mogu da te nateram, a isto tako ako ti nećeš, ja ne mogu da vučem za dvoje. Zaista nema smisla, niti poente. Pa možda će biti sada grubo ovo što ću reći, ja ću zamoliti naravno vas dvoje da se uključite sa mišljenjima o tome. Pa ću pitati, ajde, neću pitati direktno Anđelo tebe, pitat ću prvo Sandru. Stvarno, izvinjavam ti se ukoliko će biti grubo. Kada ste započeli vezu, mnogi su pričali da Anđelo želi preko tebe i toj zaljubljenosti, zapravo i uloženjem u vezu sa tobom, da se opere od Dalile. Da li danas imaš taj utisak da si negde obmanuta? Pa ne bih ja to...
ne znam, ne bih do sebi dozvolila da ga uvredim time da sam, na primjer, pomislila na to. Da li negde na kraju malog mozga, posle svega što se izdešavalo sa milion informacija koje mi je stiglo od podrška zajedničkih grupa, novinara i svega ostalog, znaš, postane ti malo mozak na sve strane. Ja sam i tada tvrdila u zadruzi dok su nas ljudi optuživali za to da je to nemoguće. Mm-hmm. I da u sve drugo mogu da poverujem osim u to. Negde i sada ne želim apsolutno da verujem da je to bilo pranje od Dalile. Prosto mislim da je sve, negde se osjećam budalasto i ne krivim njega ni jedne sekunde. Znaš zašto? Zato što ja sam sebi dozvolila da uđem u vezu sa dečkom, gde sam nedelju dana pre ulaska u vezu govorila da su razlozi zbog kojih neću ulaziti u vezu sa njim takvi, a onda su se ti razlozi, odnosno sve to što sam ja pričala, desilo se samo 3 nedelje kasnije. Tako da više se ja osjećam budalasto zato što sam imala tačnu viziju svega onoga kako će biti. Međutim, ipak sam prešla preko tog nekog svog osjećaja i ušla u vezu i rekla, ma šta bude. Ja se i sada ne kajem i on to mnogo dobro zna. I ne kajem se zato što sam ušla u vezu kao neko ko je imao emocije prema njemu. Nisam ušla niti sad da bi tu pravila budala od sebe, od njega, niti ne znam nija šta. Znaš, ali dovoljno informacija ti onako nekako stigne sa svih strana da je pranje od Dalile. Čisto sumnjam, iskreno. Ja sam i rekla da... Jedan od, sigurno. Da, kao jedan samo zbog od. Toga sada pa... Znači, sve se drugo... Imuvali, bili se sve bliski drugo, onako... Negde, upravo, sve negde drugo. Nas. Eto, najmanje što zaista pomišljam na to da je to pranje odalile. Mm-hmm. Prosto zaista ne želim da verujem da je Anđelo, koga ja poznam 2 godine, takav dečko. Izvini, moram ja da dodam nešto. Mi svi znamo da kada se završi zadruga, da zadruga, odnosno i narod pita i mi smo u žiži javnosti sve do početka sledeće sezone i ljudi koji budu ulaziti u sledeću sezonu bit će naravno žiži javnosti. Tako da, meni, ako govorimo o pranju od Dalile i od svega toga što je bilo s Dalilom, ne bi moglo da se dogodi i završi u te 2 poslednje nedelje da se prekine samim tim što bih ja sada raskinuo sa njom. Upravo. Tako da ja ne bih mogao da se operem ako sam sada raskinuo sa njom nikako, nego bih onda to furao i išao tamo, ne znam, 1, 2, 3, 5, i onda bi se to, na primjer, mislim, ko zna šta je bilo, ali onda bi se to završilo i onda bi bilo mnogo drugačije. Tako da je cilj ili poenta bilo neko pranje ili nešto, ne bih sad u ovom trenutku odlučio onako kako osjećam da je fair i pošteno. Ja sam uvijek bio neko ko nije želao da zavlači ni devojke s kojima nemam odnos kakav sam imao sa Sandrom, gde smo iz drugarstva i prijateljstva i svega toga ušli u vezu. Tako da najmanje bih to uradio njoj i zavlačio je. Tako da, eto, zato ja je to i najmanji razlog gde ja mislim najmanje nešto u što ja verujem da je to tako. Prosto ne... Liko je mnogo brzo došlo do tog razilaženja, a posebno i što, barem u momentu kada sam ja dobila informaciju o vašem rastanku i prekidu vezu, što mislim prva ja kažem, pa ne moraju sada da se venčaju svi koji se započnu vezu u zadruzi, ali nekako ste mnogo brzo raskinuli i to se potrafilo sa tim jutrom kada su, čini mi se, raskinuli Dalila i Car. I kada je Dalila objavila na svom Instagramu pesmu Šećeru Milice Pavlović, koju je posvećivala Anđelu. A to isto... Izvini, ali niti pratim šta radi Dalila, niti me Dalila interesuje, niti pratim... Ne, samo kažem da se potrefilo, tako, Marko, sa ti? Da, jest. Kažem ti, tako da... To nije samo po mreži, to je i Filip Car primetio. Ja sam se... Pa nema vez, ja uopšte nisam u tom i za mene je reality svakako završen, iako moramo da ispoštujemo sve ovo do početka naredne sezone. One reality koje je bio unutra je, što se mene tiče, završen i vraćam se normalnom onom životu i tom svetu spoljnom. Tako da, što se mene tiče, ja se ne bavim i ne vraćam se u te reality priče, niti se napolju bavim tim reality pričama i vodim računa ko šta radi. I ste kontaktirao sa Dalilom? Ja? Ne. Ne. Šta kažeš, Marko? Pa ne, ja nisam ni ja to video. Mene je to Filip pozvao onoga dana kada smo dopisivali smo se i premijera kad je snimana na Košutnjaku.